povređen je, da baš mu da vidim tamo. A nije mnogo. A ne, on je udaren sa strane. Udaren, jel? Ne može da stane na tu nogu, na tu nogu uopšte ne može da stane. To je to, mora ti da Mora, pa pretpostavila sam da neće. Sad ćemo zovemo Neće da se javi, ja sam ih ovo zvala. puno. Što ti je? Ja sam malo pokupili hopom škopi. A na koji koji inače, ja ću kod vas. Ništa, ja vas zovem sledeći put je da može da... Slobodno tu, hvala puno. Ne može, hvala vama. Nije to. Ime ovdje povređen. Sad ćemo da zovnemo veterinu. Da dođe da ga preuzmu sad. Sad ide ovdje. Hajde, Aleksa, digni ovaj vrat. Dobro je, dobro, pa znam da te molim. Prođi mi se krene. Dobro, znam, da te molim. Hajde, udari, ti još vam pomoći. Neću se dobro. Ali mu lupa srce jadnić, jer nisam. Ko zna šta je preživio. Evo, sad se malo. Dobro je, dobro je. Hajde, hajde. Počeo je život da nam liči na hollywoodske filmove, ali ne onako kako smo se nadali. Borba malih eko-udruženja sa velikim kompanijama bila je zanimljiva na velikom platnu, ali sada se preselila u komšiluk. Nadamo se da će bar završetak biti sličan hollywoodskom.